Vi igram Egipt iz eto minister Ul, konačno je stigao naš gospodin minister Ulin. Svi ga znate verovatno zato što česte su velike njegove aktivnosti u našem gradu, tako da se često pojavljaju ovdje i molim vas jednim velikim aplauzom da ga pozdravimo. Kjela išli ljudi po kjela taj velika ministar, velim po bulatni i uljezni moga poradko zni veleša, da ga par mi je kjev diš vam i tferka neki temni jugotan te njeg femindere, valo se onim po. Gospodin ministar, nismo se dogovorili, pretpostavljam da će, ako ima neko vaše pitanje, da će on vrlo rado odgovoriti na vaše pitanja, ako nešto, nešto može iz tog domena, i ovo, eto, ja ću sad reći gospodin ministar da se obrati. Ali ste nabavili odlučenje Boga cijelo žvoniko na svadbi? Koje su mladine strane? To su ovi su sa mladine strane. Ovi su došli sa mladine strane. Šta vam kažem, drago mi je što vas vidi večeras. Vi znate da ja često dolazim u vaš grad. Ustavno, ja sam ministar za rad, zapošljavanje, boračka, socijalna pitanja i još sam zadužen za migranti. Jednom rečju, ja sam zadužen za ljude. Moj posao je da budem sa ljudima. I ovo ministarstvo bi zapravo trebalo da se zove ministarstvo za ljude. Zato se dobro i razumemo. Vi ste odrasli i vaša generacija je bila ona koja je delila te najviše ideale. Ljude. Voleti ljude. Vreme vaše mladosti je bilo vreme kada su se voleli ljudi. Kada se više gledalo šta znaš i šta možeš, a ne šta imaš. Kada se gledalo šta si naučio i kakav si čovek, a ne ko si odakle si. Zato me vi razumete kada sad govorim da je ovo ministarstvo za ljude. Nema veće zadovoljstva, nema veće časti nego kad brinete o ljudima. Kad vidite nekome iskreni osjećaj zahvalnosti zato što ste bili na njegovoj strani. Zato što ste pomogli čovjeku kojemu je bilo teško. Zato što kada je patio, vi ste bili uz njega. To je nešto što moja generacija treba da uči od vaše generacije. Kao što, evo ja sam došao autoputem koji je izgradila vaša generacija, moja još nije stigla. Ja se nadam da sada polako i sigurno dobijamo priliku da i mi gradimo takve stvari. Život moje generacije je prošao u sukobima, u sankcijama, u ratovima, prošao je u teškim vremenima, nismo imali prilike da radimo to što ste vi radili. Nadam se da sada konačno došla vremena da ćemo mi jednog dana moći pred nekim da se pohvalimo, da kažemo došao si putem koji sam ja izgradio. Vama mogu da se zahvalim. I ne mogu da vam ne kažem hvala što ste nas podržavali od cele ove godine, bila je teška godina. Bila je teška godina, ali hvala vam što ste razumeli da mi nećemo da prodamo budućnost naše dece i da mi nećemo da pojedemo budućnost naše dece. Nećemo kao neki da se zadužimo da bi vraćali unuci, pravunuci, da bi vam sinovi vraćali. Ako treba da bude teško, i to je nešto što sam naučio od vaše generacije, ako treba nekom da bude teško, neka bude teško meni, neka bude teško moje generacije. Nemoj da bude mom Sergeju i mom Olegu. Ajde za tu dvojicu mojih momaka da bude malo bolje vreme. Ajde da za vaše unuke da bude da im ostavimo neku bolju zemlju. Neću da vas gnjavim, šta vas gnjavim teškim govorima, šta vas gnjavim teškim temama. Večeras se radujemo, da se radujemo nekom, da se obradujemo jedni drugima i da znamo da dolaze bolja vremena. Zato je vredelo biti uz nas ovom pozivu. I hvala vam na svemu za sve ovo vreme. Hvala vam. Pa jeste sigurno značajno, zaista je retka prilika bila da je neko od ministara dolazio ovde i ja se zahvaljam svakog gospodinu Vulinu što je danas došao mesto na Zorka. Unutra čeka žedno 80 penzionera, možda i više da ga pozdrave. Mi ovako je svečanost pridržavamo mesečno jednom, sad je ovdje posebna prilika, kraj je mandata, na kraju krajeva rukovodstvo mesne zajednice Zorka, hteli smo da neki način da obeležimo to svečano, a ne može biti svečano nego bude ministar sa nama. Mi smo dovoljno dali poruka ovih dana i mislim da smo dosta toga uradili. Ono što je sigurno da ćemo nastaviti sa onim radom koji smo radili do sada u ovoj mesnoj zajednici Zorka sa našim predstavnicima i u budućoj skupštini. Sigurno da, kao što se nalazimo i večeras ovde, ćemo voditi računa i brigu o našim sugrađanima koji su u poznim godinama,
i zbog toga smo i večeras i došli. Ministar nam je ukazao veliku pažnju i čast što je večeras sa nama. Nije lako po ovoj rutini u ovim večernim satima subotom i doći, to je petak ili večer, da poseti i ovo našu malu mesnu zajednicu. Izuzetna je čast što je večeras sa nama ministar Aleksandar Vulin i njegov boravak ovde pokazuje pre svega da on ceni sve ovo što se radi u Subotici i moram da kažem da je to ministar koji je najviše puta, otkako se ja bavim socijalnom zaštitom, došao u Suboticu. Nadam se da će dolaziti još češće i nadam se da će građani to prepoznati i da će prepoznati ko je koalicija koja se trudi da svi građani, a posebno penzioneri i ministar Aleksandar Vulin, koji je na čelu najosjetljivijeg ministarstva, čini za njih i da će pobeda u nedelju biti ubedljiva. Pa ispred Pokreta socijalista ja ću pozdraviti našeg predsednika i drago mi je da već nekoliko puta za ovo kratko vreme dolazi u Suboticu. Ima, nažalost, potrebe. Subotica je zadnjih dve decenije dosta devastirana. S druge strane, u najtežoj situaciji su upravo baš, ovako da kažem, radnici, penzioneri, pre svega puno nezaposlenih i ispred Pokreta socijalista, a pre svega pošto to na neki način i pripada resoru našeg predsednika, ministra Vulina, mislim da u narednom periodu mnogo, mnogo više ovakvih radnih poseta koje moraju rezultirati i boljim životom i penzionera i radnika i nezaposlenih, a sad na svu tu nevolju i ove mase izbeglica koji su u Subotici. Nama je stalo. Nama je stalo do Subotice kao grada, nama je stalo do ovih ljudi ovde i svako njih će vam reći da ja nisam ovde prvi. Ja u Subotici dolazim prilično često, zato što smatram da ovom gradu treba pomoć, zato što smatram da se grad trudi. Ovde imate jednu kolevku, vi ovde imate jako dobre usluge u zajednici, vi ovde imate penzionersko udruženje koje je za svaki ugled. To je za poštovanje. Ja hoću svoje poštovanje da pokažem. Večera ćemo se malo družiti sa našim prijateljima iz Subotice, večera ćemo razgovarati o onome što ih uči. Ja hoću na prvom mjestu da im se zahvalimo. Bez penzionera, bez njihove podrške, ne bi mi imali ovakve rezultate. Mi u ekonomiji ne bi imali ovakve rezultate da nismo imali podršku najstarijih. Oni su razumeli da mi nećemo da pojedemo u budućnost naše dece. I oni su razumeli da ako treba da bude teško, neka bude teško njima, neka bude teško meni, neka bude teško mojoj generaciji, ali nemoj da bude teško deci koja tamo dolaze za nas. Oni su to razumeli. Kad je bilo najteže, oni su to razumeli, zato ćemo im se zahvaliti do kraja godine, pa će se i penzije i plate u javnom sektoru vraćati. Nešto smo uradili i hoću i to da podelim sa njima. Neće oni glasati za to zbog mene, za mene. Oni će glasati za nas, zato što znaju da ovaj grad ima budućnost sa našom policijom. Pogledajte, ovo su dobri ljudi, ovo su čestiti ljudi. Znate vi mene, znate ko je šta od njih uradio u ovom gradu. Znate šta stoji iza njih, zato će glasati za njih. Ne bi moj dolazak ništa tu promenio. Ali meni jeste zadovoljstvo da dođem danas i da im kažem hvala što ste nas podržavali u ovoj teškoj godini. Bila je jako teška godina.